Evo, davno mi smo putovali u Čajetinu, ja sećam još iz nekog drugog vremena. S obzirom na bilans koji imamo, odnos pobjede i poraza, naravno da ne idemo opušteno, ali ićemo rasterećeno, pokušamo da ovaj meč dobijemo. Naravno, sami znate da se radi o ekipi koja ima zvučne imena, imate priliku da ih i vidite ovde u Pirotu. Od tada se dosta stvari promenilo, više ih ne predvodi Šokolarac, trener je Peca Ćimović, trener koji je počeo sezonu kao trener košarkaškog kluba Napredak iz Aleksinca. Dosta su se stvari promenile, nametnuo je svoj način rada, svoju igru, ti igrači i koncept igre se skroz promenio, pre svega mislim u napadu, više se igra oslanja na Marića, Đokića na poziciji 1 i naravno nama je jako bitna stvar da ta dva igrača zatvorimo i tu naravno Vasić koji je igrao i u Crvenoj zvezdi, imao je odličnu karijeru u Španiji, Mićević i tako dalje, znači stvarno zvučne imena, ali mislim ako budemo igrali neku kolektivnu košarku, ako budemo igrali odbranu na nivou kako smo odigrali kraj treći, četvrte četvrtine, odnosno celu četvrtu četvrtinu protiv Beka, mislim da ne bi trebalo biti problem. Oni su u lošoj poziciji, igraće na moranje, tako kažem, pod pritiskom, što se za nas ne može reći, ali je važan svaki meč. Jeste, važno je videti da prvenstvo je tako da pet ekipa ispada, to sam već milion puta rekao, jako veliki rizik, sve ekipe su pod dodatnim stresom i strahom da će da ispadnu i najbitnija stvar da se dobro pripremite za taj meč koji sledi, da budete tačno jasni pred igračima šta zapravo želite i kakva ideja za određenu utakmicu. Ja mislim kad te stvari rešite sa igračima i kad se reši te stvari pred utakmicu, mislim da ne bi trebalo biti nikakvog problema. Ovi momci znaju da igra u gostima, ubeđivali smo, imali smo sad tri pobede, bit će još više, verujte u to, pokušat ćemo da odemo tamo na pobedima, jer kao što ste u samom početku intervjua rekli, mislim da mi nemamo šta da izgubimo, idemo rasterećeni. Ekipa kompletna, ima problema li ili ne? Evo opet problem, Skansi juče nije trenirao, danas neće trenirati sutra. Zbog posla. Taj problem treninga, to je jedini problem, hvala Bogu, svi igrači su dobro, treniralo se dobro, utorak, sreda, četvrtak, zahvaljujući sportskom centru imali smo priliku i da u ponedeljak odradimo uveče trening na bazenu, tako da im stvarno zahvaljujemo priliku što sam izašao u susret i nadam se da ćemo nastaviti.